vaše predloge ili je to dovoljno da bi se vaši predlozi uzeli u razmatranje? Šta mislite da će se desiti? Odnosno, šta očekujete da bi trebalo da se desiti? Kao neko ko je strukturno nadležan za poljoprivredu, preko naše uprave za poljoprivredu, kontaktirao naj... Srbije, a drugu polovinu žreba ćemo izabrati od igrača kojima tenis nije... će dobiti iskrenu ocenu o tome na kom su igračkom...